Dobro večer svima. Dobrodošli u naš skromni show. Je sve u redu, čujete nas, vidite nas, sve je okej. Dima ima dovoljno, ne previše, ne premalo. Baš po televizijskim standardima ovim. Jeste digli 5 soma dinara? Da. Šta ste radili s lovom? A? Jeste ko, Mrka ili nešto? U kasicu se stavili. Niko nije radio ovo što je Mrka radio. Stvarno? Hoćete kažete da je Mrka jedini penzioner u Srbiji koji... Dobro, mi smo svašta spremili za večeras. Pričat ćemo malo o vaših 5000 dinara, pričat ćemo o nekim turističkim destinacijama na koje treba otići, vidjet ćete izveštaj sa Kongresa Pokreta socijalista i tako dalje, a pre svega toga vidjet ćete najnovije reklame. Zabavlja vas band Ane Štajdehar, bez Ane Štajdehar. Vidjet ćete... Naše žene gledaju babe. Šta ste uradili s 5000, kaže, javila mi žena da mi nije više minus na računu 15 nego 10.000. Kao nekada krenemo u juriš. Da bi bili ovako lepi, mladoliki kao Lozanski i uvek vedri nasmeni, možda mi grešimo, možda letujemo na pogrešnim mestima, tako da smo uradili kratak promo film za vaše nezaboravno letovanje u Siriji. Psihoodmori, dok Alep gori, Sirija, pa to je rat. Ovaj raj za dušu. Napraviš bife ispred zgrade vlade, pa ti trgni 2 vinjaka, pa idi na sastanak. Što se meni obraćaš? Podiš se, ih braniš, šta ima da piju na poslu, ne pijem ja na poslu. Dobra, ja možda nisam dobar primjer. Nije vlada. Loka je šut nije penzioner. Loka je na dobrom, sigurnom putu da postane penzioner. Tako je. Za nekih 5 godina. Pa da. Ide do kraja granica. Koliko? 67? Kad si ide penziju? 67? Znaš, evo kažu, stalno pomeraju granicu. Stalno pomeraju granicu, da. Na kraju se neće ići u penziju. Neće. Da, ići se iz kancelarije direktno na groblje. Ja se tome nadam. Direktno... Ti se tome nadaš? Kad bi to završeno, ne brinite odavde, imate bacim vodu na novo i zdravo doviđenja. Jako treba da manjkan bolje ovde nego negde drugo. Mislim tu ovde za ovim stolom. Pa vidi ovde... Da me ti izneseš napolje, to bi mi baš nekako prijavno. Još se bacim na rame kod Jack Braša, nema da brineš ništa. Blago meni. Zakopamo. Po parkić te zatrpamo i... Nemoj parkić. Čak i dobru vest za tebe, mi imamo tu praksu unutar tima da svaki smrtni slučaj naš tim snosi troškove i sahrane, tako da tvoji mogu da odahnu, mogu slobodno tu udave jastukom, da ne razmišljaju. Snimi ovo, molim te, da ne bude posle. Ako je neko u kući Nešović je hteo da ga zadave jastukom, sad je pravo vreme, može to da urete. Mi ćemo večeras da počnemo. Điđe večeras nije mogao da bude sa nama iz krajnje opravdanih razloga. Ako želiš, možeš da sedneš malo na njegovu stolicu, da vidiš kakav je osjećaj biti duhovit. I mlad i lep. I onda možemo počnemo s Da li sam lepši i mlađi sad? Sad ćemo da vidimo na izlazu samo... Ne. Lep si ko lutka. Radi stolica. Trebalo ja da sedem tamo. Slušaj, lep si, očigledno nisi imao bolju stolicu godinama. Vidi, dovoljno je tvrda da bude stabilna. Sve je tvrda, prozračna, sve miriše na zdravlje. Tvoja prva tema je naravno vezana na loku za seks, kao i uvek. Ne, moja prva tema je vezana za kulturu, kao i uvek. I seksualnu kulturu. Pa tako je, pa i seks je deo kulture. Pa zavisi kojim danima, ali dobro to sad nije... Notorna je činjenica da devojke, žene, i starije i mlađe, jako gledaju pornografske filmove. To već svi znamo u nekom procentu od... Evo vidiš kako one klimaju glavama, da? Evo, gospođe ste žalili na Wi-Fi, ne može se lepo da vidi, znaš. Da, u stvari vi ste na onim tabletima na probi gledali... Ko šta su gledali, pa da. Zato je bilo kao... Da, ali da budemo realni, samo 24% žena aktivno gleda pornografske sajtove, tako da svi znamo da ovde u publici onih drugih 76% koje ne gledaju porno sajtove. Ovde dolaze samo čestite fine žene, ali tako? Ovde nijedan greh nikada nije zabeležen u publici, tako da izvoli, nastavi dalje. Pa smo mi teli da se malo zbiljnije i dublje pozabavimo tom činjenicom. Koliko dublje? Jako duboko i da uporedimo kako različite kulture na svetu tretiraju taj odnos. Tako je.
prema seksualnim filmovima koje se mogu vidjeti na internetu. To je istraživanje sajta pornhub.com. I tamo se kaže da Srpkinje i Hrvatice ne gledaju iste porniće. Kaže, iznenadit će vas i sličnosti i razlike. Mene zanimaju razlike, sličnosti znam. Koje su sličnosti? Anatomski su sličnosti uglavnom, da. Sličnosti. Dakle, I onda imamo mapu, je li tako, celog sveta, šta žene širom sveta vole da gledaju na stranici Pornhub. Dakle, preovlađuje ova neka tirkizna i ova lila. Tirkizna je za analni seks, kao što možete vidjeti, jako je zastupljena u Rusiji, što je adekvatno njihovom političkom sistemu. Blagi deo Skandinavije. Većinski deo ženske populacije na svetu gleda lesbijan. To su lezbijski pornofilmovi. Što je vrlo zanimljivo, sviđa mi se kako razmišljate, to je veliki napredak. I imamo neke izolovane incidente unutar Evrope, konkretno u Nemačkoj se gledaju pornići sa tinejdžerima, a isto to se gledaju u Turskoj. Tako da Turkinje i Nemice otprilike na isti način posmatraju tu situaciju. To su Nemačke Turkinje što došle iz Turske. I naravno, ja sam najponosniji na naše žene koje ovde u sred Evrope imaju svoju boju. Naše žene gledaju babe. Znači, ovo je kategorija mature, to su starije gospođe, aj tako da kažemo, ali pošto MILF pokriva negde do 40, ovo je 45 i preko. Da li se ta granica stalno pomera ko s penzijom, znaš? Znam, to je istina. To je činjenica. a naši južni susedi? Pa ne, ovo sad ćemo da vidimo, vidi, naši južni susedi Makedonci, oni takođe gledaju babe. Međutim, pošto ova mapa, kao i sve nepravedne mape, drži Kosovo kao nezavisnu državu, kako se to zove? Teritoriju. A mi to zovemo lažna država Kosovo ili posebna geografska oblast. Dakle, žene koje žive na Kosovu gledaju rubriku Big Dick, što je inače ovaj veliki polni organ muški, u društvu zajedno sa Afganistankama, koje takođe gledaju rubriku Big Dick. Tako da bi se čovjek zapitao što su toliko terali Srbe odande ako im je stalo do toga. Ali eto, to se nekako dogodilo. I ovamo ovo žuto, to već ide tamo ka Kini, oni gledaju nešto što se zove hentai i ja stvarno ne znam šta je to. Crtači? Crtani, aha. Animirani pornofilm. Da. To je ludilo. Pa ti ljudi su bolesni. Mislim, na ovoj karti realno mi nemamo pola sveta u brojniju. Dobro, mi smo uzeli ovo sad što nas zanima Evropu. Malo smo evropocentrični tu bili. Da ne bi sad se rasprinjavali. Mislim da se Evropa očigledno dvoumi između analnog seksa i lezbejstva. To su dva ključna pravca, to jest evropske žene. Tako da drago mi je što vas, naše žene, ipak zanima relativno normalan seks. S malo starijim gospođama, ali bože moj, šta da se radi, to je okej. To daje specifičnost našoj kulturi, ipak to je... A Hrvatice isto lezbijke? Lezbijke, isključivo, da. Ne, to je bez veze. S njima ne može se razgovarati. Ma ništa s njima ne vredi. To je užas. Bane, ti se baviš zakonodavstvom, tako? Zakonodavstvom, tako je. Prošle nedelje je pojačana malo priča o novom zakonu koji se bavi stanovanjem, koji ima mnogo nekih promjena, novih uredbi, a jedno od najvažnijih je ta da će svaka zgrada morati da ima upravnika zgrade. Evo ga, zakon o stanovanju, upravnik u svakoj zgradi stanarima prete kazne do 50.000. Znači, mora svaka zgrada da se organizuje, da ima upravnika. Ukoliko se ne organizuju, država će da im dodeli upravnika. Samo odmah da kažem ljudima iz moje zgrade da im ne pada na pamet da ću ja biti upravnik. Odmah reći. I iz moje zgrade mi imamo 4 stana, ne moramo ništa ni da imamo. Jel ne morate? Ne mora. Do 15 i od 15 stanova. A pa onda ne moramo ni mi. Pa ne moram ni ja. Ne moramo ni... A ti? I na ovom Beogradu ja. Mi imamo tu... Oni imaju vladu celu. Mi imamo vladu u senci, imamo vladu, mislim, komplikovano. Da, jasno. Vladu u senci, vladu u veširnici, sve. Hijerarhija moći, piramida, imamo faraone, sve imamo. I kao svaki zakon koji kači celu državu, prošle nedelje je ovo bila jedna od glavnih tema i političari su se najveći kod nas u našoj zemlji uključili u priču o tome. Ja sam izvukao samo neki 5-6 naslova šta su najvažniji ljudi rekli o ovoj temi. Siniša Mali postao upravnik zgrada u bugarskom gradu u Sozopolu. Pobedio sa 24 glasa za. Iako izvesno je bilo dosta, svaka pobeda je lepa, pa tako je, da. Janković pokrenuo postupak zbog gradnje u Novom Pazaru sa pitanjem da li Zukorlić može da bude upravnik zgrade bez dozvole. Da. Ta zgrada nema dozvole, da li prvo treba da se završi, šta li je? Vučić će podržati Nikolića, Dačić da odustane od kandidature za upravnika zgrade. Priča ko će biti upravnik zgrade na Andrićevom vencu. Šutanovac kaže zajednički kandidat opozicije za upravnika zgrade, ja imam najviše iskustva sa zgradama.
Preporučuje sebe. I Vulin se uključio samo što je Vulin postao upravnik lifta. Kaže ovako, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin postao upravnik lifta. Izjavio, ne interesuje me da budem upravnik zgrade. Podržat ću Nikolića, znam gde mi je mesto, u liftu. Izjavio Vulin i otišao na prvi sprat. Tako da, uzbrkalo se dosta oko toga. Jeste. A jeste saglasni pogledamo broj nedelje? Da. Jao, kako ste divni, stalno ću dovodim vas u emisiju. Gledamo broj nedelje. 0. Broj insekata u dečijim kašicama u kojima su pronađeni insekticidi. 1. Broj zemalja na planeti u kojima opozicija misli da je ironični aplauz način da se dođe na vlast. To tako, bre. To tako ironično. 5.000. Cena dostojanstva penzionera je izražena u dinarima. Ima ovaj jedan što je vratio. Divan čovjek. Ako mene pitate, veoma hrabar. I naravno, odmah su ga isprozivali kao lako je tebi da vraćaš kad imaš veliku penziju. Znaš, to je... Pazi, bilo je mnogo tih anketa na ulici, šta su radili penzioneri s tih 5.000. Meni je najzanimljiviji bio jedan deda, onako u prozu, znaš, poslala ga baba sa spiskom i on, da ne zaboravi, ponavlja, kaže, šta ste uradili s 5.000? Kaže, javila mi žena da mi nije više minus na računu 15 nego 10.000. Znači, mi vidio, pa... Druga! Dobro, Milan Krkobabić je u stvari sve objasnio. On vam je lepo objasnio, možete kupiti 100 kila kupusa. Iako mislim da možete preko 100, ali sad... Da se grejete na drva, tako baš? Kupite kubik drva za grejanje, da možete kupiti isto i krompira, džak, veoma mnogo. Tako da vam je to neka poruka da se zdravije hranite. Znači, kupus, krompir, do sledeće nove godine i sledeće 5.000 dinara. I uz ognjište svi u kući. Ne, ali šta ima se zamašćujete bez veze mesom, slaninom, ovim glupostima. Razumete, kardiovaskularne bolesti. Sad je onako počeo post, ni ne treba vam meso, a tako danas počinje post. Cepate krompir, kupus, ima se odmastiti, ima smanjite trigliceride, da živite duže, čemu će država se obraduje, neviđeno. Vaša familija ko živi s vama u stanu još više. Unuku napravite pečat od krompira za unuče, igračka. Tako je, date živ krompir unucima da izbjegnu školu, da im skoči temperatura i sve ono što od toga može da se uradi. Ono što je naravno najbitnije u svemu, Toma Nikolić postaje počasni građanin Knića. Sjećate se, smo pričali o toj velikoj dilemi tamo. I ja bih hteo da čestitam na hrabrosti svima u opštini Knić. To je prva opština u Srbiji koja zvanično više voli Tomu Nikolića nego Aleksandra Vučića. Dajte veliki aplauz za njihovu hrabrost, zaista. Iako je opozicija iz LDP-a predložila Vučića sa 78 stranica obrazloženja i nije prošao. Ja mislim da u stvari ta frenetična podrška koju on ima unutar SNS-a Toma Nikolić, jasna poruka premijeru Vučiću da nema više čemu da se nada. Ironičan aplauz. Ironičan aplauz, da. Ali ovo... Ne, ja sam impresioniran i onda smo mi uradili jedno malo, onako, ajde da kažemo, rešenje kreativno za promenu imena opštine Knić. Tako da naša ekipa predlaže da se zove opština Knićoli. Što je ujedno i anagram prezima Nikolić. Tako da kad ima Tito Užice, tako možda bude i Knićoli, opština Knićoli. Izvuči malo kao Toskana. Pa da, zvuči italijanski. Pa rade se tamo rakije, pića, malo vinograd i ovo. Ono mislim da svinjokolj, to sve italijanske stvari. Čekaj, kakve ti privilegije imaš kad si počasni građanin nekog? Naprimjer Knić. Ti kažem, ja nisam bio počasni građanin nikad ničega, tako da nemam pojma. Ali kapiram da ima nešto. Završit ćemo nešto u lokalu kod mene, počasni građani Mirija. Ja verujem da su glavne prednosti u ovoj oblasti komunalije. Da ti prazne septičku jamu besplatno, da otko znam. A ne može ono dođeš, pojedeš, popiješ, ne plaćaš i to. Mislim da Toma tako živi u svakom gradu. Ne mora bude počasni naš predsjednik države, ide, jede, pije džabe i manje više to je sve što radi. Bane. Da, ja sam se prošle nedelje proveo fantastično. Potpuno sam slučajno zalutao u Sava centar dok se održavao 3. kongres pokreta socijalista. Blago tebi, što nisi zvao je? Pa ne, ja sam ušao, utrao sam neki film da gledam, međutim ušao, pustili mi, ja seo... To su i Vulinovi? Vulinovi, da. To je bio takav multimedijalni spektakl da sam ja morao da snimim komad i da vam donesem da podeli s vam.
ne piratelisao, rekao sam snimit ću, oni su bili u fazonu, pa dobro, debeli snimaj, brate, svašta. I donao sam mali komad tog fantastičnog Vulinovog nastupa. Tamo gde je moglo i gde je trebalo nismo bili najbrojniji. Ali smo uvek bili tamo gde je bilo najteže. Ali smo uvek bili tamo gde je trebalo stati i ostati. Šta će od mene ostati, mali anđele moj? Kada smo pitali veliki i ravnodušni svet, nas vlast nije promenila, jer zbog vlasti nismo ni postali. A mi smo bili terani. Dovoljno bi bilo da izađem pred vas, da se pogledamo u oči, da klimnemo jedni drugima glavama i da bez reči, bez komande, kao nekada, krenemo u juriš. Deran, mali derani. Kakav, dosta zapaljiv govor, Majko. Dosta. Ja sam potpuno fasciniran. Tamo je pun Sava centar, znači ja znam samo 2 čoveka. Ako je Bane, bio i Vulin. Ja ne znam još jednog člana. Vidio sam Acu Antića. Jeste. Acu Antića SPS sam video. Nije član. Pa ne može Vulin da napuni Sava centar. Znamo Borjanu, ona se jednom obratila u Skupštini. Jeste, Borjana. Nema je više. Ne znam dalje. Mislim, a pun Sava centar, koliko ima vrednih ljudi, a mi uopšte ne znamo. Ja mislim da Vulin pokriva i članstvo i rukovodstvo stranke. I upravni odbor i sve. Njega ima dovoljno i za Beogradsku arenu, a ne za Sava centar. Tu nam ne bi ništa, neće biti problem. Sad u ovom sajmu ludila koji se u Srbiji održava već godinama, jedan čovjek se ipak istakao ovih dana, a nije lako u ovoj zemlji djelovati najluđe. U pitanju gospodin Lazanski, pa da pogledamo kako je on odgovorio novinaru RTS-a, čini mi se, na zanimljivo pitanje o Siriji. Gospodin Lazanski, dobroveče, dobrodošli u RTS. Dobroveče, bolje vas našli. Se vi bolje osjećate u Beogradu i u Srbiji ili u Siriji? Pa, mogu vam reći da u Siriji se psihički odmorim od naših novina, naših televizija, naših prepucavanja, naših skandala, afera, napetosti, agresivnosti u atmosferi. Tamo se barem zna ko na koga puca, odakle puca, koliko puca i kada se puca. Tako da psihički se odmorite, zaista. Ništa Hanioti. Blago njemu. Iži, bravo je. Kakav Hanioti, kakav Pevkohori, bato. Mi smo stvarno mislili da taj rat onako neki rasput, to je vrlo organizovan rat. Emre, ništa ne smiruje čoveka tako kao ruševine i meci koji fiju čokolade. Doručak, ručak, večera, pucnjava. Normalna stvar. Sezona cijele godine. S obzirom da su cene tamo u padu, kao i većina zgrada, mi smo, zaista palo nam je na pamet da to uopšte nije loša ideja, da bi bili ovako lepi mladoliki kao Lazanski i uvek vedri nasmeni, možda mi grešimo, možda letujemo na pogrešnim mestima, tako da smo uradili kratak promo film za vaše nezaboravno letovanje u Siriji. Koliko puta ste rekli sebi, ne mogu više da čitam ove novine? Psihički vas umaraju političke afere i vesti o starletama? Želite da pobegnete od skandala i medijske agresivnosti? Ono što vam treba je... Sirija! Alep! Agresija baš onako kako volite i kako vam prija. Odmor za živce jer drugi pucaju, a tebi baš puca. Odmorite vašu psihu uz opuštajuće zvuke bombardovanja iz prijatne atmosfere onoga što je ostalo od hotelske sobe dok posmatrate ruševine ne starije od 15 minuta. Psiho odmori dok Alep gori, Sirija, pa to je rat. Ovaj raj za dušu. Znaš šta, ali u suštini kad pogledaš, stvarno ljudi treba da ozbiljno obrate pažnju na ovo. Ako odete u Siriju, možda uštedite, možda vam neće trebati povratna karta. Može i rat na rate. Da, može i na rate, razumiješ. Ne, ali ovo s povratnom kartom je strava, stvarno. Odeš i ideš samo u jednom pravcu, nazad, samo probrani, znaš. A gde se kupao aranžman? Kod Lazanskog direktora. Moraš baš kod njega da odeš. U agenciji? Da, on ima poseban šalter, sve ništa ne. U Podrumčiću. Malo siđeš dole i on ti sve omogući tamo da šta ćeš da radiš. Draganče, tebe su mučile nabavke. Da, ja sam prezadovoljan činjenicom da se bliži kraj budžetske godine, da je najavljeno će ove godine budžet da bude
predložen na vreme i znate kako, ja sam odavno saznao da je najveća fora da ti budeš na rashodnoj strani budžeta, to znači da trošiš pare iz budžeta. I koliko ti je trebalo I vremena? sad, znaš šta, najveći strah naše birokratije je da ti ne preteknu neke pare da nisi potrošio. I onda je neophodno... A to je strah svaki birokrat. Jeste. I onda da ne bi sledeće godine rekli pa ne treba ti toliko, evo ti manje. Nego bolje da ti malo čak i premašiš, da vide da tebi treba malo više. I ovih dana vlada Srbije odlučila da dopuni, da tako kažem, šank i evo nabavke koju su pripremili u Nemanjinoj 11, kada se sve sabere, potrošit će se 4500 flaša žestokog alkoholnog pića. Dokupljeno je ovih dana još 1342 flaše. Struktura je dosta šarenja, uglavnom vrhunska rakija, viski i strana pića. Znam, ali ko bi Trezan mogao da vodi ovako propalu zemlju? Ja sam to malo bacio na papir, uzeo sam digitron, imaš ovako. 4500 flaša žestine, podijeljeno sa 365, pa podijeljeno sa 19 ministarstava, koliko mi imamo trenutno sa podpredsjednice. I da ti kažem, to uopšte nije puno kad se tako. Koliko izađe dve čašice po ministarstvu? Ne izađe 0,7 flaša dnevno po ministarstvu. To je ništa. Cijelo ministarstvo samo flašu žestokog pića. Dnevno. Pa dobro, ali Pa znaš kako dođu oni rade. gosti, znaš, i to je ona jedna flaša viskija 0,7. To nije stvarno neka količina. Pošto odmah su krenule neke zavidljive kao loču tamo. Ne, to je... A šta je jedna flaša dovoljno da imaš vozača alkoholičara i to je ništa? Dobro, sad ja sam računao da oni rade 365 dana u godini. Samo premijer radi. Samo premijer radi toliko, neću da kažem da on više i pije. Ne, kod njega se ne troši alkohol uopšte. Ali ja samo mogu da kažem da je naša birokratija navikla kad ti dođu gosti, iako je, moram da podsjetim, u svim našim javnim institucijama alkohol zabranjen. Ovo nije za naše zaposlene, nego za goste. Iskreno ti kažem, ja sam potpuno saglasan sa Draganom. U kom delu? Šta ko ima oni da kupuju žestoka pića, ne razumem? Pa kad dođe gosti da ih počasti. Pa ne dolaze gosti kući, dolaze kod ministra se dogovore nešto. Pa da se kucnu kad završe posao. Nosi se napolje ako si pijanac, ba ti idi pi napolje. Ja bi to outsourcovao. Zgrada vlade, tako je normalno. Napraviš bife ispred zgrade vlade, pa ti trgni 2 vinjaka, pa idi na sastanak, razumem? Što se meni obraćaš? Pa nisi ih braniš, šta ima da piju na poslu, bre? Jer pijem ja na poslu. Dobro, ja možda nisam dobar primjer. Nije vlada. Pa ne. Ja mislim da čak možda to stoji kao ukras u kancelariji. Znaš, ako stoji flaša, čisto da se kad uđe narod da vidi da je bogato. Pa vidi da stoji kao ukras, ne bi kupovali nove. A Samo bi brisali stalno prazna flaša. Ali nije, mislim, nemoj da budemo prestrogi prema našoj vladi. Ja sam malo istraživao po svetu. Ja bih ukirao to da se ja pitam. Ja bi možda da razmisle sledeće godine, pošto se sad pravi ta predlog budžeta, možda umesto alkohola nešto drugo da se ubaci. Evo primer... Ceđeni sokovi. Može ceđeni sokovi, ali još bolje, evo Južna Koreja ima još bolji primer. Tamo je predsjednica Južne Koreje trenutno pod istragom. Tamo su za njenu kancelariju nabavili 364 pilule Viagre, jedan dan su preskočili. Jedan dan se odmara. Ima taj neki praznik. Onako naš premijer. Imaju se odmara jedan dan. Ali mu ne treba Viagra, on je... I kada, to je zaista i potvrdila šefica kancelarije predsjednici, ali kad je objasnila zašto su bile potrebne pilule Viagre u Južnoj Koreji službenicima, one su naručene za pripreme za putovanja na visokim nadmorskim visinama. Jer kažu da super Viagra deluje na visinsku bolest. Gde su se to penjali službenici? Pa su širok Himalaja. Na koje te Himalaje se penju? Pa sam ja pomislio da možda napravimo jedan eksperiment ove godine. Tako Luka rekao ženi idem na Koponik, treba mi. I penje se nešto. Ali čekaj. Nije to što misliš. I zavalo bi trebalo. I zavalo bi trebalo. Kad se nađu ovi naši, ovi iz Koreje, to ima se za rakijaju... Ovi donese piće. Ne sam Viagra i alkohol. Otko znaš? A šta? A kad razmijem? ali gde je stvarno? Pusti restrikcije danas. Nisam ja, piše ti kad otvoriš lek, piše ti. Otko znaš, se čita? Naravno da sam čitao. Ali pazi, Viagra se... Ja ne smem to da pijem zato što pijem tablete za pritisak. Nije bitno kako znam. Pa i kod nas kad uđu u apoteku kaže treba mi za kuma, treba mi za teču. Treba mi, znači, ako možemo da iskoristimo, treba mi, idem na neko putovanje veće nadmorska visina, pa jedan paket Viagra. Pa idealno za skijanje. Ne, ja bih zamolio sve apotekare, ako neko uđe slučajno i kaže da kupuje za mene, velika verovatnoća da je istina.
Samo bi se podsjetio onog iz geografije. Planina je sve preko 500 metara na visine, dotle je brdo. Košutnjaku fali koliko, 17-19 metara? Malo, to, mislim, ako se propneš na Ne, to noge... objašnjava zašto ljudi idu na košutnjak da rade one stvari. Ne mora visoka nadmorska visina. I na kraju, što se tiče tih nabavki, evo, ja bih se nadovezao na ovu priču o 5000 dinara. To je bila ova čuvena vest. Šta je uradio Mrka? Vidi, matori perverzni. Što matori perverzni? Odmah, evo vidiš. Nema smisla. Jedna radost trećeg doba i odmah osuda u medijima kako je objasnio na što će potrošiti 5000 dinara jednokratne pomoći. I Stopa je dodao... Mrković je šokirao svojim odgovorom. Kupit ću kurtone. Ispalio je Mrka kao i Stopa i dodao što mislite da mi ne trebaju. Da, moja penzija je velika i on ima i odlikovanja. 10 odlikovanja ima Mrka. A ima i veću penziju. Sad, iz ovoga možemo da zaključimo da je Mrka poslao poruku. I tu sam bacio na Digitron. 17 kutija kurtona može da kupi. Puta 3, to je 30 i 21. Ako uzme ono pakovanje veće, možda uštedi 60 komada, 65 za godinu dana. Plus paket Viagre za nadmorsku visinu i onaj alkohol što ga sleduje. Ali ne sleduje ga, on više nije u vladi. Nije više u vladi, znači samo Viagra i prezervativ. Ali dobro je, znači svake subote. Realno. Kako se tako brzo izračuna? Da, Mrka smo komšije, da. Ortaci! Ne viđem ga subotom u kafiću. Oni Mrka zbog ove finansijske krize, oni dele svaku tabletu Viagre, znaš, seku žilete. Ne, ono zbog 2/3. A opet jedan savjet za apotekare, pošto smo već rekli za ovu Viagru, a ako budu došli da kupuju prezervative, može neki jebe se Mrki. Tako je, da. Tako je. I onako ispaljuju koji Stopa, se vidi. Ipak nije sve bilo ni tako veselo. Umro je Fidel Castro. 90 godina. Reklo bi se čovjek se naživio. U cvetu starosti, da. Da, neki je njegova smrt iznenadila, međutim nas nije. Zato što je gospodin Castro i ceo kubanski narod dobili su jasnu poruku od najpoznatijeg evropskog vesnika smrti, koji se video sa Castrom samo par dana pre nego što je... Ja sam imao neopisivu čast da budem prvo jedan od retkih srpskih političara koji je bio u njegovoj kući i da to bude, recimo, neposredno pred smrt, jer to nije preveliko vreme. Ja sam video da njegovo telo više ne može da prati njegov um. On je bio potpuno bistrog uma. Razgovarali smo o staroj Jugoslaviji, o njegovim anegdotama sa Titom. Tražio je berzanske izveštaje, analizirao mi neki Obamin prethodni govor od pre nekoliko dana, ali sam vidio da su godine učinile svoje i da ono što je mene najviše oduševilo je to što je odmah prihvatio da primi orden Srbije, iako uopšte nije primao ordene, ali je rekao od Srbije hoću orden i to će mi biti mnogo drago da nosim, da sam ja te orden u njegovoj kući stavio. Znači, u suštini, ako ti je zdravlje slabo i na vratima se pojavi Toma Nikolić, nemaš čemu da se nadam. Ja otvaram. Još ako ima orden. To je, vidi ga on ušao i odmah vidio da... Evo order i čao. Ovaj vam je brzo gotov. Daša, zamisli to s ordenom, zamisli ovaj kad je išao gore na nebo, ovaj ga pitao kao što je to. Pa neko sranje, valio mi neki Don Krićoli, nemam pojma. Šta je ovo? Sada, kada mu unosim unutra. Ček, idemo, tetira ljude na samrotnoj postelji da im daju ovo ordenje. Da... Strašna stvar, stvarno, ali... Da, kao rekao je to jednom prilikom naš predsjednik, život je kratak, ja to najbolje znam, radio sam u firmi. Da. Ima iskustva, ima iskustva. Ja sam siguran da Toma nije saglasan s ovim kremiranjem kao disciplinom. On je više za tradicionalne metode. Pa da, ako ostaje bez posla. Ne, nema bez lopote, to nije to. U svakom slučaju, ono o čemu su svi pričali, kako sad, ko što smo slavili Trumpovu pobedu, tako silno žalimo za ovim Castrom, jer Castro je bio Srbin, naravno, kao i svako ko se pojavi na nekoj naslovnoj strani bilo kojih novina. I da vidimo, to je... Gospodin Deretić ima svoju teoriju. Fidel Castro je Srbin i to je tajna koju skrivaju od nas. Njegovo poreklo je razotkriveno uz pomoć kralja Radomira. Niti znam ko je kralj Radomir, ni zašto bi krili od nas da je bio... Što kriju od nas da je Srbin? Što kriju Radomira, mislim, gde ga držimo? Da ne bi mi pohrlili na Kubu i preuzeli državu jer je Castro Srbin. Tako da je tu izašlo i neki razlozi koji dokazuju zašto je Castro bio Srbin, 5 dokaza. On je bio Srbin zato što samo bolest može da ga natera da preda vlast, i tada je preda nekome iz familije. Zato što ceo svet greši, a samo je on bio u pravu.
Moderna tehnologija mu je neprijatelj. Ne vadi cigaretu iz usta do 70. godine, onda ostavi i pametuje da je cigareta zlo. I najdrža majica mu je bila na bretele siledžika. Tako da to je 5 nekih stvari koje dokazuju da ga naša... Siledžika je ozbiljno dobra stvar, realno. Znate da Bane nosi majicu na bretele? Jel nosi još neko majicu na bretele? Svi nose majice na bretele. Ispod košulje nosite, stvarno? Neko mlađi od 50 godina, da li neko nosi? Evo, vidiš. Ko je digao ruku? Šta vidim? Žena diže ruke. Žene se ne računaju, pitaju muškarce. Dečko, evo ga, on je lepi dečko gore, fini. Ti nosiš, devojku nemaš. Nemaš devojku, nemaš. To ti kažem, nemaš devojku. Sad bi još reci da spavaš u čarapama. Pa šta ako spava u čarapama? Ako je ovo tvoj ideal i smernica, onda okej. Ako imaš neke veće ambicije, reši se majice na bretele i čarapa uveče i nemoj da nosiš one gaće sa šlicom napred, to je pa sve isto. Hoćemo gledamo rubriku Stigla me pošta ili Marko Žvaka? Šta biste gledali? Marko Žvaka. Marko Žvaka ima sjajnu priču. Otišli su ponovo u park kod Vlade koji svira ovdje gitaru. Nastavnik veronauke iz Zemunske gimnazije, Darko, ako se ne varam, je izveo učenike, video je šta je bilo u emisiji i onda je izveo učenike za koje je Vlada rekao da najviše prljaju park, da čiste park jedan dan zajedno sa njim. Gledamo najnoviju epizodu Marke Žvaka. Ja sam Nikola Čigić, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Signor profesore! Ćao, proma, nemojte. Ćao, Dušan, dragi. Pa ja sam gledao Marka Žvaka prošle nedelje i dve stvari su mi bile ovako, mene su pogodile. Jedno to što je pomenuo da đaci najviše prljaju i odmah smo došli na ideju da to demantujemo i zapravo da uprljamo ruke, tako što ćemo da očistimo park. Prvo da vam se zahvalim što ste došli i što ste odlučili da nešto lepo uradite za sebe i za okolinu. I druga stvar, rekao je da više ne svira, ne znam, nekoga je pitao od vas dvojice i to mi isto ovako zasmetalo, pa eto, poneo i gitaru, pa nadam se da ćemo na kraju akcije malo i da zapevamo. Zaista mi je puno srce kad vas vidim, ali da manje priče, da krenemo ovako. Evo kese. I samo sa zelenih površina, nemojte ništa s betona, samo zelene površine dolaze u obzir jer to pripada zelenilu. Sada sam se presukao specijalno za ovu akciju, ovako da podržimo ga. Ovo ozbiljno. Ovo nabavio od dede. Pate list! Come on, baby, don't you wanna go? Come on, baby, don't you wanna go? Back to the same old place, sweet home Chicago. Ako sam odavde počeo, čovjek može sve da radi, što bi se reklo. Ničega ne treba da bude sramota radi. Čovjek je tu na prirodnom radu, treba mu se pomoći, da mu se izađu susret. Nas ima mnogo, ne radimo ništa. Tu su kompjuteri, telefoni, a čovjek ovdje se muči. Ja mislim da smo dobar gest ovdje pokazali. Ako smo zemunci, ako smo jaki, kao što se kažu u vicima, kako smo na delu, tako što bi se rekao, svuda. Šta sve ljudi bacaju? Evo imamo jednu cuclu, tu je negde unutra. Pikavci pa smo uzeli da počistimo malo, čisto i mi da budemo od koristi. A ko ostavljate pikavce? Pa mi, naravno, đaci, da. Trebalo bi da se popravimo, nemamo kolektivnu svest u stvari, ja mislim da je to najbitnije. Evo, sad smo je kao stvorili ta neka naša manja zajednica ovdje u školi. Chicago, ajmo profo! Ja ću u životu biti ili nešto za IT ili ću biti advokat. Pa ne, ja se nadam da ću upisati medicinu, a njih dve. Biologiju. Ja fon. Ja bih volao da predajem neki jezik kao profesor, na primjer. Bavim se sportom i želim napolje da odem, tako da eto, rukomet. Pa ili nešto da budem psihijatar ili anesteziolog, tako nešto. Agent bije. Ozbiljno, agent bije. Kako što? Pa sviđa mi se to. Svi smo mi labovi, smo dosta prolazimo kroz takav period jednostavno.
svako menja imidže veoma često i takve stvari, ali to je sve normalno. Stabilizuje se to kada čovjek odraste, tako da je to. To je taj društveno koristan rad, oje, đubre u parku skupljam ja. Da, u uniformi gradskog zelenila, sa jointom do zvezda, to niko nije bio, a ja sam veliki greh napravio, zato u parku đubre čistim ja. Al nije neka nepravda, tu su momci iz škole koji prirodu vole da mi pomognu. Jer tu su deca iz škole koji prirodu vole da mi pomognu. Da, blues u parku, da. Ja sam Nikola Žigić, a vi gledate emisiju Marka Žvaka. Bravo za mlade Zemunce! I bravo za profu. Da, super je stvarno. Majke mi, u ovoj zemlji su još jedino deca normalna. Relativno. Mislim, meni je fantastičan ovaj budući agent bija koji na pitanje odgovara pitanje. Kako, zašto? Pravi agent bija. Talenat! Meni se svidio ovaj budući psihijatar, eventualno. Da, koji, samo moram mu kažem, nećeš se baš smiriti sa godinama. Da, sine, to te lože da ti je ovo samo faza. Biće još gore. Da, zavisi naravno. Od mnogo faktora, ali bolje biti neće. Da li će biti gore? Ne znam, u stvari, ja sam potpuno isti, samo stariji i deblji u odnosu na period četvrtog razreda. Rekao sam ti da si mi lepši nego što si bio. Da, dobro. Da vidiš sve gore, u stvari. Ja se hteo se zahvalim deci iz Zemunske gimnazije. Hvala vam, zaista ste uradili super stvar. Sad je na redu gradska vlada da pokrpi one rupe. Da, one prostorije na kraju koje prokišnjavaju, to ono izgleda gradonačelnik nije gledao našu prošlu epizodu. Vide se fleke. Mada bi se po natpisima u novinama reklo da je gledao. Ali, a za svaki slučaj, ako niste gledali, ovo je vaša prostorija, ljudi su molili ako može da im sredi, da im to ne prokišnjava, pošto, eto, to je gradsko zelenilo, gradska firma, što se kaže, pa čisto malo možda možete da ih zakrpite, pošto smo vidjeli da su u odličnim uslovima, samo i malo pušta plafon. Ima još jedna anomalija tamo u parku, to je prosto, ja sam sad to saznao iz ove priče. Kod nas se sve deli, tako zelenu površinu čisti gradsko zelenilo, a one staze čisti gradska čistoća. I onda nema preklapanja, nema integrisane... Znači, ko prvi dođe, on gurne prljavštinu kod ovo... Somšini, on doviče. Ako dođe ovi čistoće, oni sve na travu i kao naše čistovi. Ako ovaj dođe prvi, on sve baci na... A ulicu Beograd put, verovatno. Tako je. Ulicu Beograd put. Imaš 3 nadležne službe za... Pa dobro, nije teško sklopiti 3 srpske firme na jednom zadatku. A da vidimo šta su nam pisali titeraši. Jedna cura u zagradi nije baš neka riba, zakačila se za mene ko Srđan za Vulina, što znači da je poludela, kaže Avdija Destani. Ne idu, brate, Loka i Starlete nikako. I ne idu zajedno, osim je ti tako napisao. Nikola Demonja, da li ćete snimiti i objaviti ove fantastične instrumentale iz 4,5 muškarca? Uživam. Nećete? Ok, idemo dalje. Kafe Torelli kaže, jel leči ovaj deda šuljeve na daljinu? Pozdrav iz Londona, majstori. Ne leči, žao mi je, morate baš kod njega da odete i da mu se ceo pisao čovjek. Ovaj Bane je isti Federer, dajte mu reket. Vjerojatno mislim na tebe da liči na Rodgera Federera. Meni više na Nadala. Morate vidio s nekom ribom koja liči na Mirku, pa... Ja pitam, mislim da je to. Pa je tako povezao, znaš. Sada mi nije žao što sam poslala onog mog na slavu dok ja čuvam klince u boginjama, momci svaka čast. Reče žena koja se zove Rale. Okej. Who am I to judge? Vreme za lepe vesti, imamo neke lepe vesti? Pa imamo. Evo, ja sam doživeo za vikend da je moj sin imao prvi koncert u prvoj Beogradskoj gimnaziji, demo bendovi, srednjoškolci, punk, kvartet. Šta on svira? Bubnjuje gitaru
I ono što mi je bilo zanimljivo pre koncerta, znaš, dobiju svi ti klinci upozorenje da ne sme da se pominje politika, vlast i tako dalje. Naravno, oni su pominjali. Kontrolisani punk. Da, na kraju, naravno, pominjali su, bili su poslednji, ali su super bili. Pobedio bend koji je svirao, recimo, Parni valjak, to me iznenadilo. I onda sam mu rekao, sine, tako ti je to, ako sviraš punk, nikad nećeš biti popularan kao Parni valjak, ali nema veze, pokidali ste. Ali bit ćeš svoj, da. Pa moja lepa vest je isto vezano za decu. Znači, moj sin Kosta je postao predsjednik Odeljenske zajednice. Izabran na slobodnim izborima, ima je program. Demokratskom većinom. Demokratskom većinom, da, tako da je sada ponosni predsjednik Odeljenske zajednice. Sin, želim ti uspeha u političkoj karijeri, pa da mi jednog dana budeš premijer. Krampa Kosta, čovječ. Ne, ja poslije kad sam sreo Kostu htio da bude fudbaler, ne znam šta se desilo među. Ne, on je da igra fudbal, daje golovi to, ali je sad počela ambicije. Da bude predsjednik. Gleda puno televiziju, morat ćemo malo to. Ne trebamo mnogo škola ako će bude predsjednik, to je... Ili blagajnik, još bolje. A moja lepa vest je da smo okrećili ulaz, komšije, svaka čast. Brate, lepa je vest. Eto ko će biti upravnik zgrade. Samo da pohvalim rada Pirketa, Darka i Vlade koji su najviše dali prilikom krečenja ovih ulaza. Šta si ti radio? Nadzirao, hvala vam. Odlično ispalo, momci, bit će dobro. On je stavio pored njih i govorio pokriva ko ćebetom. Ne treba nam drugi sloj, znaš, druga ruka ne mora. Moja lepa vest je da sam napravio juče neviđeno dobru gibanicu, imam i fotku da vam pokažem. Ja nisam štedeo što možete vidite. Tako da sam prava domaćica. Druga lepa vest mi je vezana za mog ortaka Jovu. On je poslao nešto, vidi. Poslao je ove gift card za šišanje. Koja kamera me... Je li u Trojku bane ili... Šta ti znaš, ja tebe pitam, a? Gde je tamo? Evo ga. Znači, to su... I ovdje nam je poslao za šišanje, stvarno, da imate gratis šišanje od Jove. Čak i ja. Ne, tebi je dao za kostu. A za kostu? Tebi je dao za kostu. I imate tu vam je uokvireno šta vam se računa vam se samo šišanje, a za tebe ima i feniranje, da znaš. Valjaće ti. Friski Salva rafinerija, moj brat Jova. Uzme ovo, kad se ošiši ti vrati. Ti kad dođeš, ti mu doneseš, daš mu, on uzme malo prešmirgla i vrati ti da imaš i sljedeći put. Postiže i drvena. Vratio nam se i Srđan, ne znam da li ste primetili. Ustari, pozdravi publiku, evo šta sad tu. Ponovo smo u kompletnom sastavu za ovu mušku epizodu. Kao što ste mogli čujete po izboru muzike, Srđan je bio na kruzeru neko vreme. Srđan otvaru mrki kutka pakovanje, znaš. Ne, ovo što se svira kod salad bara. Šalim se, odlični ste momci, vi znate koga vas ja volim. I klopa na brode odlično. Pred nama je još jedna nedelja, neka nam je Bogu pomoći. Šalim se, stvarno mislim da kako god je situacija ovde, jedino što vam na kraju ostane je ono što imate u sebi, koga volite, ko voli vas, s kim možete da se smete, jer ovaj život će proći ovako ili onako, ako ste se dobro zezali, verovat ćete da je to imalo nekog smisla. Vidimo se u petak, ja vas mnogo volim, kao i svi ovi momci. U 22.15 na prvoj večer s Ivanovićem. Lako noć, prijetno.